Naša današnja gošća je postala poznata vrlo brzo, ali onda spakovala kofer i zauvek napustila posao za koji se školovala, napustila je svoju popularnost i napustila je zemlju koja se tada već raspadala. Danas ona živi u Rimu, radi na RAI televiziji, o životu tamo i ovde razgovarat ću sa Tanjom Pujin. Veoma popularnu jugoslovensku glumicu Tanju Pujin gledali smo u filmovima Oktoberfest, Hajde da se volimo, Sulude godine, Bolji život, Mi nismo anđeli. Ona je 90-ih godina kao 24-godišnjakinja spakovala stvari i otišla iz zemlje. Kaže da je jedan od razloga bio politička situacija u zemlji, a drugi jači ljubav prema jednom Italijanu. U Rimu, koji već 27 godina smatra svojim gradom, izgradila je dom, ali joj nedostaje jedinstvena energije Beograda. To nadoknađuje dinamičnim poslom, snima dokumentarce širom sveta. Danas je novinarka na italijanskom RAI-u i to je samo deo njene zanimljive životne priče. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Mnogo vam lepo izgledaju ove slike, izgleda kao neki lep život. Pa jeste. Jel da? Jeste. Ispade, malo pre kako ste me najavili, otišla je, ostavila nas je, tragedija. Da, da, pa, za nekoga je tragedija, ali meni je to promenilo život 100%. Pa i da. Evo, ali ljudima oko mene, Sad ćemo redom da vidimo, ali koliko često dolazite u Beograd? Pa rekla sam vam malo pre, od 2 pa do 6 puta godišnje. Jeste, rekli mene, ali nije bilo gledala. Da vas čuju. Pa recite. A kad dođete u Beograd, jel vas prepoznaju? Da. I dalje? I dalje. Mlađe generacije neke oko malo pogledaju, jeste, nije, ne znaju, ali uglavnom prepoznaju me. Prepoznaju me na ulici, me zaustave, u liftu, u zgradi, u prodavnici. Da li smemo da vas pitamo, izvinite, veoma učtivo to svi rade i onda me neko kritikuje, zašto ste otišli, kako ste mogli da nas ostavite? Ili pitaju, jeste došli nešto da snimate, da radite, očekujemo od vas da se ponovo pojavite? A vama ne pada na pamet? Ne pada mi na pamet. Vi ste sad, u stvari, duže živite u Italiji nego što ste živjeli u ovoj našoj zemlji. Da, 26. valjda godine sam. Više. I šta je sad vaša zemlja? Aha, pa ne znam. Mislim da će Španija postati moja zemlja. Kad će? Kad to planirate? To je u trećoj fazi. Jeste, to je u trećoj fazi mog života. Mislim da će Španija postati moja buduća zemlja. Zanimljivo mi je to da vas i dalje poznaju, jer vi ste prilično mladi otišli odavde, ali još mi je čudesnije da vam se tako brzo desila popularnost. Da, reprize ili... Ja u stvari ne znam... Do RTS-a. Bravo, žive RTS i reprize. Jeste, ali imaju sad i drugi neki filmski kanali koji, to se, da kažemo, ne plaća se emitovanje niti rediteljima, niti glumcima tih filmova i to su stari filmovi i stalno se vrti i ta neka stalna prisutnost ili opet intervju na koji mene pozovite svaki put kada dođem ostave nekako jak, upečatljiv utisak na gledalce. Stvarno ne znam, ja baš pričam sa mojim sestrićem, šta sam ja to radila, pa sam ja... Tu vrstu pečata, tu vrstu energije ostavila da bi me se ljudi osjećali i prepoznavali. Da, jer danas živimo u vreme gde se milioni novih lica svaki dan pojavljaju na ekranu. Da, i ne možete da zapamtite ko je. Da, i onda se tako vraćamo u prošlost. Ja sam našla neku belešku o vama. Jedan kritičar je sećao se vas i kaže, sećam se kako su se svi koji su videli Oktoberfest raspitivali, tada ne beše interneta ni Google-a, unaokolo, ko je ta mala? Otkud se stvorila? Pričali kako je harizmatično, slatka, temperamentna, mislim da smo je svi, tadašnji studenti, gimnazijalci, želeli makar za drugaricu. Jeste, imali su postere moje zalepljene po celoj sobi, to mi priznaju. Sve naslovne strane, sve postere, to su sve sobe bile izlepljene i maštali su o meni. Da, ali koji je tu bio ključni? Je li to Oktoberfest učinio? Jeste, to je Oktoberfest. Ja sam tad tek krenula na prvu valjda godinu glume. Ja mislim da sam tad, ja nisam ni upisala glumu. Ili sam završavala prvu godinu glume kod pokojnog Dragana Kresija i bilo je probno snimanje i oni kako su mene videli, ja sam sa mojom energijom grunula, pokosila sve ostale kandidatkinje koje su vjerojatno već bile na akademiji ko zna koliko i ja sam bila zanimljiva. Ne znam, tako ja sam imala, pa imam i sad u glavi, stalno se smijem, stalno sam vesela, stalno sam raspoložena. Ja sam mislila da je to od Italije. A ne, od Italije sam dobila ozbiljnost i strpljenje. Ona vas nauči da budete ozbiljni i strpljivi, da. Na tome hvala, jer stvarno vi ne možete da shvatite koja vrsta strpljenja je potrebna u toj zemlji. Za sve. Pa to je isto i u Srbiji. Ne, ovde sve kratak fitilj, sve ide brzo. A tamo nema. 60 miliona ljudi morate da sačekate red svugde.
i radi se dvokratno. Od 9 do 1 sve što vam je birokratija radi, pa sad vi vidite. A kad smo već sad prešli na Italiju, vi danas radite na RAI televiziji? Da, radim na RAI-u 2, emisija se zove Sereno variabile. Što znači? Da, kažemo, lepo promenljivo vreme, ali u smislu vremena. Oni to kažu, a to se odnosi lepo promenljivo na njihove gradove, sela, istorijske gradove, sela, ili već bilo koji grad, selo koji se odredi da se radi o emisiji. I to su putopisi o italijanskim gradima. Jeste, putopisi o italijanskim gradima, radi o toj emisiji već 35 godina. I onda se vraćaju, znači ne možete, sad preorali ste celu zemlju, sve ste živo snimili, a sada se vi vraćate ponovo opet u te gradove. I novu priču i stalno tražite šta se menja. Ja sam radim u redakciji sa novinarima, saradnicima, stalno ste tražimo... Ste vi novinar ili... Saradnik, novinar-saradnik koji radim sad zajedno sa njim. Eto. A sada smo dobili za jedan divan projekat koji radimo, Ministarstvo kulture Italije nam je finansiralo projekat. To imaju 7-8 pitanja koje smo sastavili sa par drugarica. Ići će na Bijenale taj dokumentarni film, a govori o tome, o umetnicama iz bivše Jugoslavije koje žive na tlu Italije. To je zanimljivo. To je zanimljivo i to sada radimo. To ja sam sad ih, uradila sam jedan deo, sada sam ih ostavila da rade drugi deo. Kada se vratim, i onda to ide za Bijenale i doviđenja prije. A ova emisija, vraćamo se na ovo što sada radite, to je emisija koju vodi isti voditelj, 35 godina. 35 godina, mumificirao se. Jeste malo neobični izgled. On je potpuno mumificiran sa crvenom ofarbanom kosicom, veoma se učtivo svima javi, ali on gura tu njegovu emisiju, ide napred. Simpatično, znate, inovativan je. Jeste stariji novinar, gospodin, ali inovativan je. To je emisija koja pripada redakciji za kulturu. To je pripada, jeste. I kakav budžet ima nekakva ta emisija? Mi smo bili pre par meseci gotovo, otpustit će nas. I nisu nas otpustili, ali nas sada ređe zovu. To je skoro isto kao da su nas otpustili. To je isto kao da su nas otpustili. Ređe nas zovu da pravimo i radimo potpuno. Znači nema para ni kod vas? Para je odavno već pod, da kažemo, velikim pritiskom zbog rasipanja novca. Jako velikih, novinar ima jako velike beneficije i honorare i dobar deo novinara koji treba da ide u penziju, nemaju da im isplate novac koji ide u penziju, nego ono što je vlasništvo RAI i televizije, neki apartmani, zgrade koje imaju, to prodaju da bi mogli novinarima da isplate da odu u penziju. Ali to uopšte ne izgleda tako kada gledamo odavde RAI, to je spektakl. A, pa šta ćete, za nešto što je, kako se kaže sada, reality show, donosi pare putem reklama, za to se nađe, ali za ostalo ne. Iako je javni servis, tako reći. Da, javni servis koji je propao. A kako ste se vi našli, kako ste došli do RAI televizije? Pitam za savjet. Da. Možda sad treba. Može, evo, odmah ću da vam kažem. Mora da nađete muža koji radi na RAI televiziji. Moj muž radi na RAI televiziji, pa me je preporučio nekim novinarkama i onda sam ja radila zajedno sa njima honorarne emisije koje oni rade. I onda sam upoznala tu celu ekipu studija RAI 2 i onda sam... Pričali smo to šta, kako, jedno su te novinarke otišle u penziju, onda su rekli, pa preporučit ćemo te, možeš da uđeš ovde. Znate, to sve ide preko preporuka. I onda sam se tu ušunjala. Ali ne zadugo, idem je u Španiju, gotovo, nema više Italije. Moraš ti za španski da učite. Da. Učim španski. Već dve godine učim i španski. Da ne jedete nespremni kao prošli put kad ste menjali zemlju. Da. Otišli ste da niste... Ali italijanski mi je lak bio nekako da naučim. Španski, sad mešam malo italijanski i španski, ali volim španski. A što ste znali od italijanskog kad ste kao mlada devojka otišli? Ćao, buongiorno, pizza, spageti, to je bilo to. I kako je to izgledalo ući u zemlju? Pobeći odavde, od haosa i od rata, otići tamo i ne znati ništa sam ćao. Zanimljivo. Nema, to je izazov. Mislim, ja sam tako, ja se ne plašim izazova. Sve što je novo i sve što može da mi se dopadne, ja cak, odmah uskočim, uradim. Nema, ne postoje prepreke. Prepreke su u glavi ako vi sebi kažete, jao, šta ću sad? Niste se plašili? Mislim, prepreke su uglavnom posljedica straha. Da. Ma kako, ja nemam nikakvih blokada, nikakvih strahova, ja u sve odmah ulazim. Ovo najozbiljnije, ali sve, znači ništa, ne postoji mesto na kugli zemaljskoj gde se meni nešto dopalo, a da ja nisam ušla da vidim šta je to o čemu se radi. Naravno, ne uđete onako bahato i bezobrazno, nego uvijek uđete fino, vaspitano, lepo i vidite koga možete da pitate, pa aha, to mi se tu nešto dopada, daj da provam, daj da vidim. Onda mi sad postaje polako i jasno kako je devojka od 20 godina, taman su se otvorila vrata
popularnosti, jedno od najslikanijih lica tada, rešila da kaže... Doviđenje, prijatno, idem ja u novi izazov. Da. Jeste se pitali, jesu vas u stvari pitali, jesi luda, šta ti je? Da, to me svi, i dan dani me to pitaju. Da li si ti dobro, kako si to mogla sve da ostaviš? Ali mislim da sam to, da sam dobro uradila, sam otišla. A pitate li se nekad šta bi bilo da niste? Koji bi film bio moj? Kako bih bila glumica? Koju bi nagradu možda dobila? Ne. Bi bila srećnija? Ne. Nemate taj problem sa prošlošću? Nemam. Imam neka druga pitanja u glavi koje sebi tako ponekada postavim za neku drugu temu, ali za temu posao, rad, ne. Ne, zato što sam što radim moje dokumentarne filmove i tu se isto realizujem. Mnogo više verovatno kao glumica. Nego kao glumica. Da, čak prvi serijel sam radila da sam ja bila u kadru i onda sam sebe izbacila iz kadra zato što svi koji su gledali, svi su komentarisali kako ja izgledam, kako ja to pričam, a nisu slušali o onome što ja sedim i pišem 2,5-3 meseca scenariju. I onda sam je rekla, slušaj, znači to je gluma, oni gledaju mene kao bez razlike što ne glumim, nego samo radim dokumentarni. Oni znači dalje gledaju kao mene, kao glumicu. Znači, briši to, briši sebe iz kadra, samo radiš iz ofa glas i da bi ljudi gledali ono što ja hoću da im prikažem, a ne sebe sam. Šta imam da kažem, a ne samo lično? Pa znate šta, ipak to bude 700-800 ljudi na prijemnom, a prime 5-6, znači ipak ste, wow, drugačiji, moraju da vas primete. A vi ste, šta je poslednji film koji ste ovde snimili? Uf, ne sećam se. Ne, čekaj, bio je Belle Époque. Belle Époque. A Anđeli? Anđeli je bio pre toga, ja mislim. Predposlednji. Ja mislim da je bio predposlednji. Da, Anđeli su bili predposlednji, a Belle Époque je bio poslednji. Jeste, Belle Époque je bio poslednji, jer mi smo snimali 7-8 meseci u Sarajevu i pričalo se da će biti frke rata, da će nešto da ispadne, da se nešto priprema. Mi nismo verovali. Ko će tome da veruje kad vi sedite sa tom rajom, narodom i tamo ste i onda je to puklo. Bukvalno posle 15 dana kada sam se vratila, ja sam rekla dosta. Ovo već nema smisla, ne vodi ničem, imam 20 godina. Pa kako da potrošim život u ovom nekom ludilu? Vidjet ću, ići ću negde. I onda sam upoznala mog muža ovde u Beogradu i tako se nekako sve slučajno desilo i doviđenja, prijatno. I kockice su se namestile. A čudno mi da se nisu namestile tako da možda nastavite da se bavite vašim poslom u Italiji. Pa zato što moj posao u Italiji ne postoji. Kako? Pa lepo, znate, tako su bila neka probna snimanja i onda vi odete na ta probna snimanja i sa vama su mesari, kasirke, čistačice, ono kako se zove, valete neke, ekonomistkinje, znači ja neću kažem da ja mogu da vređam. Znači kažete da ne postoji akademija za glumce u Italiji. Da. Znači kod njih na probna, znači kod njih su svi talentovani, svima se daje šanse. Neću kažem da vređem ova zanimanja, ali ne možete vi na nešto što je gluma da dođete. Svima ili svim koji su lepi? Pa da. Oni to, oni tako, ne znam, smatraju da svi mogu da imaju talent i da svi mogu da glumaju. Ako su lepi? Pa nema tu bez razlike kome šta dopadne, eto tako. Tako to funkcioniš. A jeste li vi onda... Pa evo, Savijano sad treba da radi novi film i dve moje drugarice rade casting. Šta da vam kažem? I na casting smo svi pozvani. A vi? Da, i ja isto. Znači, ono kao, ajde, već jednom da radiš. Znači, Savijano radi odlične filmove i kaže, zvaćemo te. I kažem, pa dobro, ajde. Hoćete da odete? Pa hoću, otići ću. A znači, niste potpuno raskrstili sa glumom i sa... Ma, ne, zato što su moje drugarice i to nije neka sad... A biste voljeli da ponovo zaigrate? Nešto. Pa ne bih. Žao mi je zato što nema dobro napisanih scenarija, znate. Nema dobro napisanih scenarija za žensku ulogu. Dobro, to jeste problem ovde u Srbiji, nisam sigurna da li je... Ne možete vi da u Srbiji budete dobra glumica, zato što stvarno nemate napisan dobar scenar. Ne dobra glumica u smislu ono da imate, wow, ima taj film, ima taj njen film. Ako pričamo o Nicole Kidman, ako pričamo o Meryl Streep, ako pričamo o ostalim glumicama, oni imaju, film je rađen za njih ili su već one prirodne za žensku ulogu. Ovde imate ženske uloge polu, više muško nego žensko, žena se pojavlja u ulozi nečega. Rekli su mi sada da je jedna devojka napisala roman, pa sam sredila njenu sestru, koja je, to bi bio fantastičan. Kod nas ili... Kod nas. To bi bilo fantastičan scenarij. Pa to vam ideje, pošto se i onako bavite scenarijima. Pa sredila sam sestru, pa smo za nešto prišli i kažem, zašto sva sestra napisala odličan roman, ti bi mogla da radiš muziku, ne znam da li znate koja prišla, nije bitno, i to su sve sestre. Mislim da je. Da, jedna piše, jedna kompozicija, tata poznat kompozitor,
O kome se radi? O kome se radi, Zagon Tališ. I onda sam rekla, fantastični taj scenarij, možda se napiše da napravi stvarno film. Eto, možda mogućnosti za saradnju. Da, eto, možda mogućnosti za saradnju. E sad, ja sam potpuno oduševljena. Šta vidite kad dođete u Srbiju? Aha. Haos. Haos. Ali ne znate ništa šta se ovdje dešava. Malo prije ste gledali odlazećeg premijera, ne znate ko je, šta je, ne znate ko su naši političari. Iskreno ne znam, ne gledam kroz prozor. Ne gledam kroz prozor, ne bavim se. Uopšte, nemam vremena da se bavim tim. Nemam vremena zato što imam, verujte mi, od jutra do mraka svoj program u glavi. I ne mislim da treba pratiti politiku unutrašnju vaše zemlje, treba pratiti politiku od onoga od čega vama zavisi, u stvari. Od neke druge zemlje od koje zavisi. Od neke druge zemlje od koje ta zemlja zavisi. Da li treba pratiti ta italijansku ista, politiku? Ne, Italija je isto, u istoj situaciji. Dakle, malo bolje situacije nego Srbija, koja ne odlučuje verovatno sama o tome šta će biti. Znate ko je predsjednik Italije? Moj muž radi za predsjednika Italije. Da, ali ja ne znam kako se zove. On najzbiljniji. Oni se menjaju na svake 4 godine. Pa ko će to da pamti? Nema potrebe. Ja znam kako se zove moji prijatelji i šta me interesuje, a ostalo, ma ne. Ne treba gledati kroz prozor uopšte. A šta treba onda? Kako ste shvatili italijansku filozofiju života? Šta je to? Što ima za danas, ostavi za preko sutra. To smo slični. Da. Tu smo negdje. Što ima za danas, ostavi za preko sutra. Može to sve polako. Ne znam. Vi ste vi mnogo promenili. Da. Pa šta bih ja tamo menjala? Jedno od naših pitanja koje postavljamo, kako se zove, u tom dokumentarnom filmu, šta vam se dopada u Italiji, šta biste menjali, šta nikada ne biste menjali? Ja, u stvari, njih nikada ne bih menjala. Znači da nek ostanu takvi kakvi jesu. Znači, nema potrebe, jer onda prvo nemate to neprijatno i prijatno iznenađenje koje imate sa Italijanima. Kada ih upoznate, menjala bi birokratiju. Eto, to bih menjala. Dobro, to sve je slično. Nije, ne može, ne možete da shvatite. Ovdje to ide, da sam vam rekla, sve za sekund, cak, cak se rešava, a tamo to traje. Znamo mi o čemu govorimo, ali recimo vaša velika strast, videli smo malo pre, jeste organska bašta koju imate. Jeste, to mi je novost. U sred Rima imate. To mi je novost, u životu imam moju organsku baštu, 150 kvadratnih metara, nema šta nema, svega ima. I još ja, pošto volim da putujem, sa raznih putovanja donosim seme i onda ja seme tih biljaka eksperimentišem, sadim i verujte mi, pucam u drugi kamen, sve poraste i onda to, wow, komšije, jao, šta ti ovo, daj da probamo, razmenjujemo. To je ogroman posao, verujte mi, jer to ne možete da kažete, kako da kažem, bašta vam ne oprašta ako pogrešite ili ako nešto kasnije zasadite, to onda ne poraste kako treba, ne vi se morate da gajite, pazite, pošto je organska, onda sve radite ručno, ne upotrebljavate pesticide. A to sve radite zbog kuhinje, e sad, pošto pričamo o filozofiji italijanskog života, jeste li shvatili zašto Italijani toliko vole hranu, vole da pričaju u stvari o hrani, zašto je ona toliko važan deo njihovog života? Pa znate šta, od mitologije, krećemo od mitologije, drugi i treći vek, pa na ovamo, bili su posvećeni hrani. Znate, to je istorija, to nije da bacite u nešu kazan pa da kuvate. Pa čak i onda kada su od hrane koja im je ostajala pravili jela, bili su vrsni umetnici. Oni umeju termički i biološki da tretiraju svaku supstancu, svaki začin, svako povrće, svako meso koje stave da se pravi, znači ne možete da stavljate u sve pavlaku, znači ako dođem ovdje, svi stavljaju u sve pavlaku. I vegetu. Ne pitajte, ne pominjite mi veget, imam 27 vrsta začina, samo da ne bi stavljala vegetu, čak i malo soli, ovdje svi vegeta i pavlaka, što je dobro. A jeste zaista postali tako vrhunska kuvarica tamo? Jesam, pa zato malo smo razgovarali, volite restorane, volite ono, volite, ovo je, kažem, a mene više ti restorani ne mogu da iznenade. Zato što je u svakom momentu kada otvorim frižider, da 5 zvezdica svaki tanjer mora da bude kao što naš to šefovi. Ali nije da ja to sad, verujte mi, nije da je to sad nešto pa čitam, pa se trudim, pa ne znam, ja provodim nešto puno vremena, nego to cak, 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 ide iz glave. I ne mogu da ponovim jedno jelo 2 puta. Tragedija. Evo onda ne možete da otvorite restoran, taman sam...
To sam htjela da kažem. Znači, mi si kaže, pa ajde, otvori restoran. Kažem, ne vredi, taman ja naviknem neku na ukus ovog ili ovoga, ali ne mogu to više da ponovim. Kreativnost. Mislim da je kuvanje najkreativnije zanimanje na svijetu. Imam utisak da želite da se selite i dalje. Malo pre ste mi rekli Španiju, ali imate li želju da se vratite u Srbiju, da tu provedete život? Pa povremeno, da. Ne, ali da zauvek? A, pa nema šans. Ne bih mogla. Ne, pa zato što pa ne bih... Pa ne mogu nekako, to nije sve... Mislim, okej, meni je to sve lepo kad dođem na kratko, ja znam da to i ne reagujem. Ali... Verovatno da živim ovdje već bi reagovala. Nemojte to ovako, znate, trebali biste ovako. Ja to onako na fini način kažem ljudima. Ja ne volim da se svađim i ne volim da govorim ružne reči, ali vidim da ovdje svaka druga reč je psovka, svaka druga reč. Jednostavno, ljudi nemaju strpljenja ni poštovanja prema drugome. U Italiji ljudi imaju veoma vrlo poštovanje prema ostalima, a u Španiji to poštovanje prema drugim ljudima je najizraženije. I znači idete u Španiju? Pa ne, to znam se... Da, to nam se tako nešto pre par godina smo, uvijek smo letovali 30 sati leta avionom, ne znam, nije bitno, ide se negde, neka egzotika i onda su nam prijatelji preporučili Španiju, otišli smo Kanarska ostrava, pa smo onda obišli celu Španiju. Oduševili smo se i sada tražimo neko mestašce koje nije ni pretoplo, ni prehladno i tako. Možda će biti Kanarska ostrava ili već neki unutrašnji, ali ne neki veliki grad. Ne Madrid i Barcelona, dosta nam je velikih gradova. Živimo u komplikovanom Rimu. Vi ste prilično ostvarili moje snove. Jeste li vi srećna žena? Možete li da kažete to za sebe? Pa mogu da kažem, ako sebe, znate, onako ne opteretite nekim mislima, zašto ovako, pa mogo bi još, znate, čovjek sam sebe optereti nekim mislima, a onda kaže, pa čekaj bre, stani, smiri se, šta ti je, imaš sve, radi sve kako hoćeš, možeš da budeš srećen, znate. Ako budete htjeli da se vratite na televiziju, možemo da menjamo mjesto. Možemo. Hvala što ste bili gošće. Hvala i vama. Tako stoje stari.